Sada ćemo na leđni deo, znači na ovaj ovde deo, našiti lastiša 20 cm, a na ramena po 10 cm. Znači ponovo okrenemo haljinu na naličje. I na taj vratni deo sa unutarnje strane rasporedimo lastiš. Jedno parče koje smo isekli. Zategnemo i poštepamo. Sada ćemo ovamo produžiti lastiš, rameni deo i posle toga idemo da našijemo kanal za učvor ili tunel gde ćemo vezivati kaiš, učvor, kostur. Da bi nam ovaj lastiš na ramenima lepše legao, proštepat ćemo ne po lastišu, nego iza lastiša. Jer kada je stišnjeno, onda se ne diže materijal i lepše leže, lepše pada. Tako da slobodno pored. Jeste malo sporo i pipavo, ali za lepotu sve se trpi.